Bili ste u opštini, evo vas u okrugu. Da li je nada na neki način pojačana ili... Ne, znači nismo dobili ništa konkretno u okrugu. Kao što je rekao gospodin načelnik, da će biti pokušati danas u toku dana da stupi u kontaktu sa ministarstvom. Mi ćemo čekati i tražiti, znači, konačan stav i ministarstva. Ićemo tu ispred opštine i okruga svakog dana do konačnog rješenja. Zna se, u četvrtak dolaze visoki funkcioneri, zna se razlog događaja. Da li očekujete da u četvrtak možete da obezbedite, odnosno da imate tu priliku da razgovarate sa gospodinom Sertićem? Pa vidite, znači ako ne dođe do tog sastanka, mi ćemo, kao što smo rekli, krenuti put Beograda. Kako znamo i umemo, makar i peške, mi ćemo krenuti do ministarstva. Čuli smo da u četvrtak dolazi gospodin Sertić, da je tu, da bi trebalo da bude i premijer Vučić. Ako ne dođe do tog sastanka, mi ćemo pokušati da ukažemo i tim putem, znači, naše probleme i premijeru. Šta kažete vi? Kao što ste čuli, dobili smo čvrsta uverenja od načelnika okruga da će pokušati da stupi u vezu sa ministarstvom privrede i da nas za četvrtak obezbedi sastanak sa ministrom Sertićem. Mi taj sastanak željno očekujemo, ali opet da kažem, nemamo puno vremena. Mi smo došli do Ivice Bede.